Dobro večer. U filmu Bettina videli smo da je Gering, drugi čovek nacističke Nemačke, onaj koji je potpisao finalno rešenje za istrebljenje Jevreja, bio posvećen svoje porodici. Njegova unuka u pobočnoj liniji Bettina najviše liči na njega. Ceo život se mučila sa porodičnim nasleđem i čak se sa 30. godina odlučila na sterilizaciju delimično i zbog svojih gena. Film je ispratio njeno putovanje u Nemačku gde traži svoje korene i suočava se sa porodicama žrtava. Lična priča jedne žene otvara veliku temu o zločinima i krivici i o tome na koji se način suočiti sa sopstvenom prošlošću. Večerašnji gosti su nam Aleksandar Reljić, novinar i dokumentarista, i istoričarka Olga Manojlović-Pintar. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Hvala. Vama nije strana ova tema. Dokumentarista ste i upravo jedan vaš film Unuk govori o suočavanju Hesovog unuka, komandanta Auschwitza, sa sobstvenom prošlošću. Kako je to bilo iza kamere? Mislim, je li se ovaj čovek na sličan način kao Bettina suočava sa svojom prošlošću, ili imao lomove? I koliko se u stvari može govoriti o krivici predaka? Pa, breme tog zločina je zaista jako veliko. I naravno da potomci pre svega to breme nose. To je nešto što je, kako bih rekao... To je nešto što oni lično osjećaju. Objektivno ne bismo mogli govoriti o njihovoj krivici. Pa ja ne znam, ali recimo, evo, ja moram da kažem da moj očuh koji je bio Crnogorac ceo život govorio da je jako važno da on bude u životu pošten, da niko ne bi prozvao danas sutra Bog brata ili mene ili tako dalje. Tako da to negde ima i tekako, ja bih rekao, veze. Ja prosto u to verujem. A da ne kažem da sam se definitivno i sam uverio koliko je to breme koje sami ti potomci tih zapravo najvećih zločinaca u istoriji čovečanstva nose. Dakle, ja jesam bio u, ne samo u kontaktu, nego sam i snimao film sa unukom komandanta Auschwitza, dakle sa unukom Rudolfa Hessa, koji je odgovoran za, na kraju je presuđeno da je ubio 2,5 miliona ljudi. Dakle, prvo je optužnica bila da je ubio 3 miliona, onda je rekao ja nisam ubio 3, ja sam ubio 2,5. To je jako bilo važno. To je unuk jednog takvog čoveka. To je unuk jednog čoveka koji je za 56 dana uspeo da ubije 425.000 ljudi za jedno jako kratko vreme, gde je ubijao dnevno između 10 i 12.000 ljudi u gasnim komorama, kasnim krematorijom i tako dalje. Ali su oni živjeli pored logora? Da. Sa druge strane ograde? Tako je, tako je. Porodica Hess je živjela, dakle, delio je zid sam Auschwitz i njihovo dvorište u kojem su, kaže, imali najlepše detinjstvo, dakle, njegova deca, zapravo otac, njegov stric i dve ili tri sestre. A to je priča kao Geringu. Vrlo su posvećeni svoje porodici. Pa da, navodno je taj isti zločinac dolazio svako veče i svoju tu decu uspavljivao i tako dalje. I ta, čak kaže u filmu u jednom trenutku, da su dovodili decu iz logora, dakle, male logoraše, da se igraju sa njima i onda bi ih sutradan otprilike vodili u gasnu komoru i ubijali tu istu decu. Dakle, oni su tu decu dovodili kao igračke svoje deci. Mislim, koliko je ta cela priča jeziva, eto samo ta činjenica već dovoljno govori. I da, to vreme je stvarno veliko. Rainer Hess nije zdrav čovek. On pre svega nije zdrav čovek. Uopšte nije bilo lako sa njim ni raditi, ni snimati taj film. On je, ja bih rekao, da ima neki bipolarni sindrom, dakle, neku manijakovu depresiju. Ima i Bettina se jako teško nosi sa nekim stvarima u životu. Videli smo i ovom filmu. Pa, mislim, sam čin sterilizacije, ja mogu da shvatim da on ima tu neku drugu dimenziju, da je ona zapravo htela sebe da steriliše, da se nijedan Gering
ne bi rodio više na svetu. Tako ona to objašnjava u jednom drugom filmu u kojem je takođe uzela učešće, a to je film Hitlerova deca, Hitler's Children, je ovaj film gde je i Bettina Gering, gde je i Rainer Hess takođe. I ona u tom filmu objašnjava da je ona to učinila zbog toga da se ne rodi više ni jedan Gering. Tako da, to super zvuči, ali ako posmatrate to kao neku vrstu ličnog čina, to negde ima problem. Pa velika je trauma sa kojom se nosi. Trauma je stravična. Tako da, to je to. A sad, vas kao istoričar, kuda pitam, je li ima veze, spomenuo je Reljić to crnogorsko čojstvo i junaštvo, postoji krvna osveta i kod Crnogoraca i kod Albanaca, je li to o tome istorijski možemo govoriti kao nečemu sa ovog područja, što bi bilo možda slično onome što smo videli u filmu, ta neka krivica, potomak i da li je uopšte ima? Pa, ja bih možda uvela još jednu reč koja mislim da je važna za razumevanje onoga što ovi ljudi osjećaju i kako oni delaju. Mislim da je to reč odgovornost. Oni znaju, ipak da se možda odmaknemo od krvne osvete i tih nekih, da kažem, epskih kategorija odnosa prema zločinu i upravo situiramo u ovom nekim okvirima pravne države. Krivica je uvek lična, ali je odgovornost za način kako tu krivicu pamtimo, kako se prema njoj odnosimo, kako vidimo zločince, nešto što je kolektivno i nešto što se transgeneracijski prenosi. I upravo je to, ja mislim, odredilo ove ljude. Neposredno posle rata, veliki broj dece bivših nacista negirao je krivicu svojih roditelja. Najčuvenije u tom smislu je svakako Himmlerova ćerka, koju su zvali princezom nacista, koja je dosta dugo živela, doživela i 21. vek, štitila i brinula o nacističkim liderima, finansijski ih obezbeđivala. Ali je očigledno da su te neke promene koje su nastupile negde krajem 70. godina dovele do izvesne zagledanosti u same sebe. I prvi u tom smislu je svakako bio Mengeleov sin, koji jeste priznao krivicu svog oca, ali koji u isto vreme nijednog trenutka, kao ni čitava porodica, nije želeo da pomogne u pronalaženju Mengelea. I na neki način u njemu vidimo tu dvojnost. Do ovih, sada kažem, novijih generacija, gde se radi već i o unucima, znači o toj trećoj generaciji, o tom vremenu nakon 80-ih, koje u stvari počinju da se i u ovom moralnom smislu nose sa tim. Ona lepo kaže, Relja je pomenuo u jednom drugom svom intervju, ogroman broj Nemaca snosi odgovornost i krivicu za to što su bili deo nacističkog aparata, ali samo smo mi sa ovim prezimenima ostali prepoznatljivi u javnom prostoru i zbog toga su oni toliko važni, jer postavljaju i neke moralne repere, ali rekla bih i taj osnovni princip na kome je izvršeno ujedinjenje Nemačke posle pada Berlinskog zida, a to je taj princip protiv nekažnjivosti. Znači, oni pokušavaju da etabliraju taj osnovni princip da vi ne morate da promenite svoje prezime, da vi možete da ga zadržite, ali i da veoma jasno iskažete svoju distanciranost prema svojim precima koji su bili zločinci. Što je bilo važno, ali i opšti diskurs koji je formirala država i posle Drugog svetskog rata u Nemačkoj je bio taj, moramo se odreći nacizma, ideologije pogubne kao takve. To je isto bilo jako važno, bez obzira na sve ove individualne stavove. Jeste. Jer kažu u filmu, Bettina kaže da je njen brat gađao baku klompom, kada je gledajući film o odgovornosti za zločine počinjene u Auschwitzu, film je bio obavezan, baš su insistirali da ga gledaju deca, kada je ona rekla, baka je rekla sve ovo laž, a deca su se jako naljutila. Znači, taj opšti stav i obaveza suočiti se sa zločinima da se ne bi ponovili je postojao. Da li je to važno? To je mnogo važno i mnogo je važno da sagledamo da se radi o jednom
dugom procesu. Neposredno nakon rata, iako je deklarativno i pogotovo nakon Nirnberškog suđenja i čitavog niza suđenja koja su usledila, došlo do osude nacističkog režima. Ogroman broj zločinaca je ostao na raznim pozicijama, čak i u nekim vrlo važnim institucijama kao što su vojska i policija. Znači, prosto su bili neophodni za funkcionisanje države i uspešno krili tu svoju prošlost. Eklatantan primer svakako u tom smislu je Kurt Waldheim, koji, kao što znamo, je došao i do pozicije generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, iako je Jugoslavija podnela još neposredno nakon Drugog svjetskog rata dokaze za njegovu umešanost u zločine na prostoru Bosne i Hercegovine tokom Drugog svjetskog rata. Dakle, taj proces je dugo trajao i zapravo je tek negde od 80-ih godina oni suštinski zagrebao u ono što je ispod površine, u ono što nije samo deklarativno, nego ono što je suštinski. Da vi, dakle, možete da volite svoga dedu, ali da morate da sumnjate u njegovu priču kada kaže da je bio u Ukrajini i na prostoru Sovjetskog saveza i spasao neke Jevreje kao pripadnik Wehrmachta. Eto, to je nešto što je suštinski pokrenulo čitav niz inicijativa već negde pre ujedinjenja Nemačke, u kojima se tragalo za tim istinskim suočavanjem sa prošlošću. Naravno, mi uvek pomenemo 68. godinu kao godinu tog velikog pitanja šta si radio u ratu, tata. I upravo negde tih 20 godina, četvrt veka nakon rata, je to vreme kada nove generacije žele da saznaju istinu o tom jezivom zločinu. Slažete se, klimate glavom na sve vreme. Naravno, mi smo, što se toga tiče, na istom stanovištu u svakom smislu. Ja moram da samo se vratim na ono ime čuveno. Baš postoji ta scena u filmu gde Rainer Hess razgovara sa studentima iz Švedske ispred ulaza u Birkenau, gde ga studentkinja jedna pita zašto niste promenili ime i prezime. On je rekao, kaže, ja da sam gospodin Miller, niko me ne bi slušao. A gospodina Hessa slušaju svi šta ima da kaže. U tom smislu, zapravo u smislu ratnog zločina njegovog dede. I to apsolutno ima smisla u tom. Tako da je to jedan od najvažnijih delova cele priče. Sad ono što sa druge strane zbunjuje, recimo, je možda ta neka današnja priča. Možda ja sad skačem na jednu drugu temu. Olga spominje ujedinjenje Nemačke. Činjenica da u istočnoj Nemačkoj nisu gledali suđenja ratnim zločincima. Činjenica da u istočnoj Nemačkoj nisu imali to duboko suočavanje sa ratnim zločinom zbog režima i zbog nekih drugih stvari koje su zapravo političkog konteksta u kojem je ta istočna Nemačka funkcionisala. I mi danas imamo problem da tamo raste desnica, da je tamo AfD najjači, da imamo najviše neonacističkih organizacija. Pa ja sam negde ubeđen da je zbog toga. Ja mislim da je zbog toga. Da, svakako jeste delimično, a delimično i zbog načina na koji je izvršeno ujedinjenje, ali je možda to jedna tema za neku možda drugu emisiju. Znači ima više slova te priče, dobro. Ali mislim da posmatramo dosta neke... Da, mislim da neke stvari u Nemačkoj ipak posmatramo, nekako smo učeni, ili ja barem sam učen sve vreme, da se u Nemačkoj desio taj dubinski nekako proces uočavanja. On jeste u velikoj meri. On se zaista u velikoj meri desio. Što? Zato što su sami shvatili, zato što su bili naterani, imali su spoljašnji pritisak da se to uči. Ali se danas dešava se i negiranje Holokausta, i to vrlo otvoreno, i dešava se ta ista situacija koju mi, nažalost, tada nismo uspeli do kraja da snimimo, ali je to, ajde, nije bilo deo fokusa samog filma, pa onda možda bi i suviše
možda skliznuli u neku drugu temu i tako dalje. Ali kada smo snimali film Unuk, mi smo bili u Lineburgu, tamo se dešavalo jedno jako važno suđenje. Dakle, suđenje knjigovođe iz Auschwitza, Oskaru Greningu. To je, dakle, 2015. u aprilu mesecu smo mi snimali film. Ti ljudi su sada jako stari. Da, imamo te pojedinačne primere. Oni su već 90. On je imao 94 godine. Ono što je interesantno u celoj priči je da se i on sam, dakle, otvorio i suočavao sa tom činjenicom da je on bio deo te zločinačke mašinerije, jer je on u jednom intervju, dakle, mislim negde 2008-2009, nemam pojma sad, lupiću, ne znam tačno, ali u jednom dokumentarcu BBC-a je on otvoreno pričao i o svom učešću i zapravo onome što je on znao i video svojim očima u samom Auschwitzu, jel? Gde je on direktno priznao da je bio deo zločinačke mašinerije. Između ostalog je to jedan od glavnih činilaca te optužnice koja se posle kako se zove, podigla protiv njega. Ali šta sam teo da kažem, da je recimo baš na tom suđenju mi smo imali jednu situaciju da smo imali ove, kako bih rekao, kontramiting. Dakle, pre samog suđenja. A šta je kontra, ne razumem. Kao nije to bilo ili to je u redu što se to... A neonacističke, tu da, ono, kako se zove, negiraju zapravo holokaust, da demonstriraju da je to, ne znam, kakva levičarska ili, ne znam, antifa priča, a oni su, bože moj, svi neki normalni Nemci koji, eto, tvrde da toga nije bilo i tako dalje. Dakle, to je, na sam taj skup je došao i lider NPD-a. A s tim što je to tamo krivično delo? Ja mislim da je krivično, negiranje holokausta i veličenje tako na nivou Evropske unije je krivično delo propisano. E sada kada sve imamo... Da, ali je izjednačen i komunizam sa nacizmom. E, ajmo sad kad dođe smo do toga da vidimo šta je ovde kod nas sa pričom o tome šta se dešavalo u Drugom svetskom ratu. Postoji nekakva revizija istorije, koliko smo imali pokreta otpora i zašto nas je sramota antifašizma u određenim trenucima, a svedoci smo toga svakoga dana. Da menjamo imena ulica, škola, odričemo se. Znači, kako da kažem, ako se već priča o komunističkom režimu, analizi onoga što su uradili i zašto se, kako se to kaže, sa prljavom vodom izbaci i dete. To se konstantno događa. Moja čerka, na primjer, išla u jednu od retkih škola na Vrčaru koja zadržala ime narodnog heroja. I svi smo bili začuđeni. Kao kako se to nije. Nekako su mala škola pa su zaboravili, valjda bili da to urade. To i mi smo na Limanu zadržali. I Jovan Popović i Žarko Zrenjanin i dalje. Recite. Edukuju našu limansku djecu. Ali nije često da se promeni. Zaista? Apsolutno, naravno. Apsolutno. Neke najvažnije i najprepoznatljivije ličnosti narodno-oslobodilačke borbe izgubile su svoje ulice u Beogradu i to je proces koji je trajao, evo možemo da kažemo, skoro 3 decenije koji traje. Pa evo, samo da kažemo da jedan Ivo Lola Ribar više nema svoju ulicu u Beogradu. Šta je problem s Ivom Lolom Ribar? Da čitav niz španskih boraca koji su bili najiskreniji antifašisti, solidarisali se bratski sa borbom protiv fašizma i 36. 37. Vratili se u svoju zemlju, ovde ratovali, poginuli, izgubili su svoje ulice. Čitav niz partizanki izgubio svoje ulice. Stavlja se pod znak pitanja učešće Vere Blagojević u Narodno-oslobodilačkom ratu, čitavog niza žena koje su ratovale protiv najveće vojne sile u toku Drugog svetskog rata. Dakle, sve se to vrši, naravno, kao što znamo, već duži niz godina sa ciljem da bi neke nove političke elite legitimisale svoje pozicije u sadašnjosti, pozivajući se na to da im je u vremenu socijalizma oduzeta mogućnost da budu na vlasti, pozivajući se na neke svoje navodne političke pretke,
Svedoci smo toga da se ovde u potpunosti izjednačavaju četnički i partizanski pokret, ta priča o dva narodno-oslobodilačka pokreta, o dva antifašistička pokreta je zapravo osnov revizionizma u Srbiji. Bili smo svedoci pokušaja rehabilitacije centralne ličnosti kolaboracije u Srbiji za vreme Drugog svetskog rata Milana Nedića. To pa ima dok je u emisiji vaše kolegu, da, koji tvrdi da je on to istražio i da to nije sporna činjenica uopšte da treba rehabilitovati Nedića. Dakle, iz redova istoričara i takođe pa, dolaze naravno, takvi da, toni. Da, da. Pa mi vidimo sada koliko su različita mišljenja naučnika i istoričara, i sociologa, naučnika, pa čak se razlikuju mišljenja naučnika u prirodnim naukama. Sada to vidimo, na primjer, u biologiji i načina na koji se pišu. Dovodimo Darvina u pitanje. To smo razgovarali. Znači, ne mogu da se dogovore oko istorijskih, nego oko bioloških činjenica, što je vrlo egzaktno. Mislim, da. Nema tu neke priče preterane. Da. Ako neko nešto dokaže, ali tako? Živimo, dakle, u periodu, u vremenu u kome su ti osnovni postulati u koje ja duboko i danas verujem, a to su naučni principi racionalizma na kojima su formirana moderna društva 20. veka, dovedeni u pitanje. Jedna retradicionalizacija, možda čak i ne retradicionalizacija, neotradicionalizacija društava se sada odvija. Mi vidimo jedan čitav novi talas religijskih revivala u Evropi, Americi, Aziji. Dakle, jedina brana od svih tih pokreta, ja mislim da je jedan racionalan odnos prema činjenicama i svim tim pogrešnim pokušajima njihovog interpretiranja. Oni su, onda, naravno, osnov jedne nove brana, ideologije. Bojim se. Što? Pa, naravno, ona... Zasuti smo podacima i sa te neke druge strane koji nisu možda dovoljno argumentovani, ali su vrlo glasni. Jeste, ali ono što je suština je koji ideološki i politički sistemi zapravo daju prostor takvim argumentima i toj vrsti činjenica i toj vrsti argumentacije. To su one političke stranke, oni politički pokreti koji danas javno zagovaraju autoritet jednog vođe, negiraju principe jednakosti na kojima demokratija postoji kao delatni politički princip, uvode bahatost u političku kulturu i najzad uvode nasilje u javni prostor, uvode nasilje u naš stvarni javni prostor, uvode nasilje u virtuelni prostor. Dakle, to su sve ideološki principi koje mi možemo da odbacimo, ali koje očigledno pod ovakvim medijskim manipulacijama kojima je na većina građana izložena, veoma teško možemo da sprovedemo. Neodoljivo podsjeća na početak 30. godina. Apsolutno. Uopšte čitava današnja stvarnost. Pa ja bih se vrlo ukošila na osnovu ovoga što ste rekli. Pa ja mislim da je to definitivno činjenica. Mislim, ovo što pričamo o narodno-oslobodilačkoj borbi, antifašizmu i sličnim sistemima vrednosti, danas je to jedna kontrasistemska stvar. Dakle, ne danas, nego poslednjih 30 godina, a ja bih možda rekao i 40, da je pa to da. Počelo. Dakle, mi živimo nešto što je jednu stvarnost koja je začeta sigurno u drugoj polovini 80-ih. A ne znam koliko smo toga svesni. I to je nešto što je tada ušlo apsolutno u sve pore društva i dogodila se jedna fantastična platforma za ono što ćemo imati početkom 90-ih, jedno opšte krvoproliće i ratni zločin, pre svega, i nešto što danas živimo kao dakle, mislite da to bio uvod, u stvari, u ratove 90-ih. Koje zapravo uopšte nije završilo tamo gde je počelo 90-ih. Ja samo da zastanemo ovde, pošto nažalost večera sa nama nije mogao da bude gospodin Ivan Ivanji. Njega smo snimili kod kuće, jedan od svedoka vremena, naš poznati pisac i prevodilac, mada kaže da je ta fraza svedok vremena glupa po njemu. Jedan je od preživelih iz nacističkih logora Buchenwald i Auschwitz i on upozorava
da svaka vlast kreira javno mnjenje onako kako je odgovara, ali da naknadna pamet o istorijskim činjenicama može biti opasna. Situacija je takva da vlast vlada javnim mnenjem sa izuzetkom vaša televizija, N1, Danas, Vreme, NIN, znači nismo Rusija, nismo još, da dodam. Ali ipak veliki broj stanovništva gleda medije koje su pod komandom vlasti, znači dobija potpuno pogrešne podatke. Ime izgleda kratko pamćenje, jer i Vučić i njegovi ljudi menjaju ponekad svoj odnos prema istini. Tako da je onda to nekako logično. Pre svega parlament je prihvatio da smo imali dva pokreta otpora. Dovoljno je gledati nemački izvor. Ajde da titoističkim izvorima ne verujemo. Ja znam čemu verujem, čemu ne. Po nemačkim izvorima od jeseni 1941. Četnici sarađuju sa Nemcima, Dražini četnici. Ako se pogleda šta je Draža Mihajlović činio i daleko pre rata kao vojni ataše u Bugarskoj kad su ga vratili kao nemogućeg tipa generalštabni pukovnik, njegovi stavovi prema Bosancima, ubistva iz čista mira muslimana, mislim, ratni zločinac. Po mome glupost je reče mi Titovog da mu je na taj način suđeno. Ali, mislim, trebalo je znati gde je, kao što je običaj, da ga sahrane i tako dalje. I sada ja sam zato da svako radi svoje. Znači, ko mu je unuk, važna ličnost, molim lepo, šapo. Treba sa argumentima da ga pobijemo. A nije bio pokret otpora, to sam htio da kažem. E sad, kad smo čuli ovo, koliko smo daleko od jednog udžbenika u kojem ćemo izneti stvarne istorijske činjenice i čemu ćemo učiti ove mlade naraštaje? Pa to, kao što je gospodin Ivanji lepo rekao, zapravo zavisi od intencije ove vlasti. Da li će ovo društvo situirati unutar ovog regiona, unutar evropskog kontinenta, kao društvo koje sebe vidi kao deo nekih širih asocijacija ili kao jednu zatvorenu autističnu zajednicu koja stvara neke vazdušne mostove sa nekim udaljenim silama i centrima u Moskvi, ili će omogućiti da se ne na mržnji, ne na isticanju isključivo onoga što je u istoriji ove prostore, ljude, građane ove zemlje razdvajalo, nego i na onome što je pozitivno nasleđe naše zajedničke prošlosti, a to je upravo antifašistička borba. Dakle, to su upravo i neki principi koji su uspostavljeni u vreme socijalističke Jugoslavije, spoljne politike, prepoznavanja drugog i drugačijeg, pa i neke, da kažem, osnovni principi ljudskih prava su u vremenu socijalističke Jugoslavije imali svoje prve zagovornike i postepene, ali ipak ulaske u jedan organizovani pravni i društveni sistem. Tako da mislim da je sve to jako važno, ali ipak onaj preduslov svih preduslova je naš odnos prema ratovima 90-ih. Mislim da je to ključ za razumevanje toga kako je, ako govorimo o našem društvu ovde u Srbiji, koje je u jednom trenutku krenulo u proces saznavanja istina i činjenica o ratovima 90-ih, odjednom negde od 2012. ušlo u taj jedan i formalni i suštinski salto mortale. Naravno, bilo je tu pokušaj onemogućavanja suočavanja sa istinom iz ratova 90-ih i pre 2012. godine. Ali poslednjih 10 godina mi smo svedoci činjenice da u javnosti učešće Srbije u ratovima
se predstavlja kao jedna velika pobeda koja je opstruirana i na neki način negirana od strane, kako se kaže, svetskih moćnika i domaćih izdajnika. Mi odjednom imamo samo priču o herojima sa strane Srbije u ratovima 90-ih, a oni koji su zvanično optuženi kao ratni zločinci su rehabilitovani. Imamo potomke haških osuđenika koji su ovde zvezde. Da, i sami haški optuženici. Sami vidimo kako Veselin Šljivančanin je redovan gost televizija sa nacionalnom frekvencijom. Štampaju se memoari generala Pavkovića, Lazarevića. Znači, te ključne institucije koje su posle ratova, koje je Srbija izgubila, i rat u Hrvatskoj, i rat u to vreme Jugoslavija, u Bosni i Hercegovini, rat na Kosovu, ti mirovni sporazumi koji su potpisivani bili su način da se otvori prostor upravo za to jasno suočavanje i distanciranje od režima i pojedinaca i institucija koji su te ratove vodili, koji su počinili ogromne zločine i koji su te ratove izgubili. A mi sada prisustvujemo jednom neverovatnom procesu potpune zamene teza. Odjednom se sve svelo na herojski narativ junaka sa Košara. Niko ne poriče da vojnici koji su se borili su bili u teškim pozicijama, ali bitan je taj generalni odnos ovog društva prema svojoj prošlosti. Zaboravlja se, samo se govori o bombardovanju NATO bez ikakvog konteksta kako je do tog bombardovanja došlo. Bez Sarajeva, evo sada je novembarski dani. Svako ko želi može da vidi taj snimak Vukovara 18. novembra 1991. Onda kad imate, to je sistem spojenih sudova, kad imate neku priču ovde, onda imate priču u Vukovaru nekih ljudi kada su predstavnici srpskih stranaka došli u Vukovar da odaju počast žrtvama, oni okrenu leđa jer su ljuti. Tako da imamo tu spiralu koja preti da se negde u budućnosti opet nastavi na nekom zlom mestu. Nije se završilo. Nije se završilo. Dakle, cela priča se uopšte nije završila. Ako vi veličate zločince, ako vi predstavljate sam poraz kao pobedu, ako vi imate zamenu teza, ako vi pravite s jedne strane heroje sa Košara da biste zamaglili priču o hladnjačama i civilima koji su ubijeni, dovođeni ovde, zakopavani i sakrivan je zločin. Dakle, o čemu mi pričamo? Mislim, pričamo pre svega, to je pre svega jedan kukavički čin. Ubijati žene i decu i onda još to negde zakopavati i na sve moguće načine zakopavati istinu koja je pritom jasna svima. To je otvorena priča. Mislim, to je priča koja je otvorena 2001. To je priča koja je iskopana javno u Batajnici, u centru. Ja mislim da je kolega iz Novog Sada, mislim da je za Drepku prvi odradio taj film o hladnjačama, ako se ja sad ne varam. Ne, to je radio pokojni reditelj Aleksandar Davić i sa njim je bio saradnik novinar Vladimir Ješić. A Ješić, ja sam pogrešila. Urbans produkcija. Produkcija Urbans je radila zapravo film o tome. Pa bio je i film. Ognjen Glavonjić je recimo napravio fantastičan film Dubinu 2, koja je zaista isto sajan. A na šta sad tu liči? Psi laju, karavani prolaze. Jedni isti ljudi pričaju jednu istu priču, evo već od 2000-te da uzmemo taj presek promene režima. Promene u vlastima. Promene u vlastima koje su zatvorile sve kanale komunikacije sa javnim mnjenjem. Problem je u vlastima koje na taj način se održavaju na vlasti na kraju krajeva. Vi imate konstantnu i permanentnu pretnju ratom na Kosovu, dakle ono o čemu pričamo. I mislim, to je jedini način
da možete da radite ono što vam se radi bez ikakve kontrole, a zna se šta se radi iza svega ovoga. Dakle, znamo šta se radilo i u Drugom svetskom ratu, iza tog velikog ratnog zločina, iza holokausta. To je zapravo bila jedna velika pljačka i znamo da je 90. godina pre svega je od samog početka od 91. bila ekipa koja se bavila pre belom tehnikom, nego odbranom srpstva i video rekorderima ili ne znam šta im je bilo najlepši plen u to vreme koji su krali. Kad sam pitala gospodina Ivana Ivanjija o suočavanju s prošlošću, on je rekao, pa super, vi to mene, kao da li se ti duhovi koje sakrijemo ispod tepika ili ormanu mogu ponovo pojaviti ako dobro ne otkrijemo i ne proučimo šta se zaista desilo. On kaže, ba divno me pitate, to me često pitaju ove televizije iz Nemačke, ali ja vraćam pitanje. Moja generacija zna šta se dogodilo, a vi ako želite da saznate, to je vaša stvar. Jedan njegov kolega koji takođe bio u Buchenwaldu je sa 94 godine napisao knjigu Pobunite se. Rekao mi je, pobunite se, ako se ne pobunite, vi više niste mladi. I nekako sam ja teško posle toga smislila neko drugo pametno pitanje da pokrenem ponovo taj razgovor, ali jel mi onda nismo dovoljno mladi ili ovde nema kritične mase, mi ovde, kako da kažem, kao neki skup istomišljenika pričamo o jednoj temi koju smo davno otvorili, koja nije završena, a suštinski se ne dešava mnogo toga. Ja se danas vozio sa taksistom jednim koji mi je pričao o tome kako današnja mlada generacija sluša nekog sad tipa Rastu i tako dalje, koji peva ja vozim Mercedes, ona vozi auto. I cela pesma ja vozim Mercedes, ona vozi auto, ja vozim i kaže kad on to svira, ono masa skače, ono uživa i tako dalje. Ja kažem, ta deca uopšte nisu svesna da su deo tog mehanizma koji kontroliše mase. I da tu nema, to je daleko od bilo kakve pobune, daleko od bilo kakvog otpora onoga što im sistemski rade, a to je pre svega jedno opšte zaglupljivanje masa. Mislim, ne kažem da je u našoj generaciji to bilo drugačije. Nama su bacili ne znam koju drugu igračku da se sa njom zagovaramo, ali mislim da je postojao bunt. Mislim da je postojala ipak jedna kritična masa koja, pa ako hoćete, slivala se po ulicama Beograda 90-ih onoliko i Novog Sada i svih ovih naših gradova. I fakat je da smo nešto pokušavali da učinimo sa svojim životima, a letargija trenutno ozbiljna vlada svuda oko nas. Pa jeste, i to tačno, ali sa druge strane ipak treba da pomenemo da je ogroman broj mladih ljudi koji je počeo da postavlja kritička pitanja. I inicijativa Mladih za ljudska prava je, na primer, otvorila konkurs za izradu spomenika žrtvama Srebrenice u Beogradu. Da li znam da studenti... Da je to moguće, Olga? Da, mislim da je taj konkurs veoma interesantan zato što on i predviđa da tako nešto možda i neće biti moguće realizovati, ali da je važno otvoriti prostor u javnosti da se o Srebrenici u Srbiji govori. Ona je u potpunosti tema koja je nestala iz javnog prostora. Vi ste govorili o spomeniku Đinđiću, koliko je tu bilo polemika, a tema je ipak mnogo blaža u odnosu na ovaj spomenik. Pa, ja mislim da je, opet se vraćam, samo ovde bih pomenula još jednom, na primer, jako važnu stvar koju su na Filozofskom fakultetu na katedri za savremenu istoriju pokrenuli sa svojim doktorantima i postdiplomcima, koja su objavili fantastičan zbornik mladih istraživača o ratovima 90-ih. Zatim postoji čitav niz nevladinih organizacija. To jesu sve marginalne društvene grupe, ali mislim da su te margine mnogo važne i upravo da mediji moraju njima da daju mnogo više prostora. Čitav niz vođenja je organizovao forum za primenjenu istoriju upravo u Batajnicu do policijske stanice u čijem dvorištu se nalazi masovna grobnica. Dakle, ima inicijativa koje žele
da to pitanje na pravi način pokrenu, ali nekako im se ne daje prostora i u medijima i u javnosti. I ono što je važno, ja se sećam, mi smo radili sa jednim fantastično udruženje Španski borci, koje ima čitav niz aktivnosti u virtualnom prostoru na svojoj Facebook stranici. Kada je organizovalo jednu od svojih izložbi pre, pa sad skoro 10 godina, oni su tada pustili jedan dokumentarni film, prosto da kažem jedan spot u kome učestvuju svi viđeni španski umetnici, javni radnici od Almodovara pa nadalje, koji je imenovan protiv nekažnjivosti. Dakle, to je, ja mislim, najvažnije, da se ti pravni principi kažnjivosti za zločine, a ne kontekstualizovanja zločina, ovde prepoznaju kao osnov. Vrlo je to teško, naravno, kada vi imate vlast koja svakodnevno negira odluke koje je doneo Haški tribunal, odluke Međunarodnog suda pravde. Dakle, te ključne institucije koje su i osmišljene i donele presude kojima su pojedinci kažnjeni i osuđeni i pokazana njihova odgovornost za transformaciju institucija u kojima su radili u zločinačke organizacije, su jednom spretnom zamenom teza, pogotovo u Republici Srpskoj, poslednjih 10 godina obesmišljeni. Vi, s jedne strane, imate 2004. godine, Vlada Republike Srpske je formirala komisiju koja je uradila izveštaj o događajima u i oko Srebrenice u julskim danima 1995. godine. Čak je i Skupština izglasala deklaraciju. Skupština je izglasala deklaraciju da bi 2018. Skupština tu deklaraciju odbacila. Dakle, upravo je to problem što se uspostavio jedan epski princip legitimacije jedne hajdučije, rekla bih, u kojoj su zločinci naprasno postali nacionalni heroji. Sada zastanemo ovde, pa da se vratimo opet na gospodina Ivana Ivanjija. Ako ne izvučemo pouke iz prošlosti, sukobi se mogu nastaviti u budućnosti, upozori on i kaže da ceo svet, pa i Balkan, sedi na buretu baruta. Bure benzina stoji, fitilj je izložen i u pravcu Kosova i u pravcu Bosne. Puši se u veliko. Ne mora je namerno da upale, može slučajno da padne neki opušak. Ako, recimo, na Kosovu neko prvi zapuca u ovoj trenutnoj situaciji u vazduh da skine goluba ili prasne, ne znam, neka prangija, nešto slučajno, odmah odgovaraju drugi, kogod bili Srbi ili sa paljbom, i eto ti ga rata koji mora onda da umiri. Ko će da umiri? NATO, naravno. Jako prijatno, sa mog stanovišta. Sad smo videli sa raketom koja je pala u Poljskoj, za koje se srećom brzo ispostavilo da je poletela iz Ukrajine. Ali jedne noći smo mislili, ako je to Ruska, a Ruska jeste, zato je S-300, samo što to su to i Ukrajinci nasledili u velikom broju. Poznata raketa zemlja-vazduh. Mogu je da pukne Treći svetski rat, da su rekli, a to može svaki čas da se desi. To onda zaista znači da ništa nismo naučili iz drugog, ako opet streljamo. Ni mi, ni svet. Nadati se da crveni telefon između generalštabova američkog i ruskog funkcioniše, jer na obe strane su predsednici ludaci. Ovaj Biden ne zna za sebe, brka Koreju i Kolumbiju, a Putin opet na svoj način, znači dva ludaka. Od čega zavisi mir u svetu? Ono što sam htela vas pitam, od čega zavisi mir na ovim prostorima?
Da li je teško suočiti se sa sopstvenim zločinima? Očigledno jeste. Očigledno jeste. Ja kad sebe preispitujem šta sam sve neprijatnog uradio u životu, pa ima tu i tamo nečeg što nije ulazio sferu kriminala, ali nečeg što nije baš slavno i ne mora da se nadaleko čuje. A kamoli kod ovih koji su imali neku vlast i koji su to počinili. Ja mislim da niko ne veruje da je nešto činio pogrešno. Recimo, vi ste prikazali film o Göringovoj unuci. Göring je do kraja bio uveren da je bio na pravoj strani i da će to istorija da potvrdi. Čuli smo šta rekao gospodin Ivanji o tome od čega zavisi budućnost i svetski mir. Prognoze nisu baš svetle. Da li postoji neko društvo za koje možemo kažemo da je izvuklo dobre pouke, a da je imalo burnu prošlost? I da li je ta poteškoća suočavanja sa sobstvenom prošlošću, to je takođe rekao da je teško suočiti se sa sobstvenim zločinima, zapravo jedna univerzalna stvar, nije specifičnost ni Srbije, ni ovih prostora. Pa, ko? Ko će? Pa ja ne znam, nisam siguran da postoji takvo jedno društvo koje je idealno u tom nekom smislu. Možda se Olga sa mnom ne slaže, ali ja mislim da najbolje je pokazao primjer Jugoslavije. Dakle, jugoslovensko društvo je bilo jedno ozbiljno društvo, jedna ozbiljna država, jedan sistem vrednosti koji je pre svega bio i human i gajio te, dakle, vrednosti humanosti, solidarnosti, znamo na kraju krajeva... Sad ste reći svesni da se mnogi neće složiti sa vama. Pa to je njihov problem, ali to je bilo jedno društvo koje je funkcionisalo u svakom smislu i to je bilo jedno društvo koje je pre svega emancipovalo građane ovih prostora i jedno društvo koje nas je i tekako dovelo na jedno značajno mesto na mapi sveta. Pa se jedno takvo društvo je i urušilo. Urušilo su se upravo vrednosti humanosti, solidarnosti, bratstva, jedne, kako bih rekao, ideje koju mi na kraju krajeva pokušavamo da učimo svoju decu kod kuće, a to baš i ne znam koliko možemo da uspemo u jednom društvu koje smatra da su te vrednosti zapravo neprijateljske u odnosu na ono što je sam sistem postao. Tako da u tom smislu ja definitivno nisam, ne mogu da verujem u situaciju da je društvo bilo koje moguće napraviti da je tako idealno i da je i da može da se uči iz onog grešaka svojih u prošlosti. Strašno. Pa da, prošlost je mnogo više paravan zapravo kojim se navodno opravdava ili objašnjava naša realnost, a ne njena suština. Naravno, mi prošlost moramo da poznajemo, moramo da je izučavamo, moramo da baštinimo ono što je iz prošlosti važno, ali pre svega moramo da se suočimo sa našom sadašnjošću i hrabro da neke principe koje vidimo da su u sadašnjosti narušeni, da branimo u sadašnjosti, a ne samo pričom o prošlosti. Ja isto mislim da ne postoji idealno društvo, niti neki model koji je moguće preuzeti. A na koji način se odnosimo prema spomenicima? I to je jedna tema o kojoj sam razgovarala sa gospodinom Ivanjem. I on je rekao da što se tiče preuređenja Starog sajmišta, priča je komplikovana, ali treba da sadrži sve istorijske segmente, a ima tri istorijska segmenta. Pre rata je to bio sajamski modern kompleks, gde je njega otac vodio, na primjer, na sajam vazduhoplovstva. Drugi segment je deo te mračne prošlosti, to je bio ovaj logor. I posle rata je bio
jedan važan deo gde se rodila moderna srpska umetnost. Hajde da pogledamo šta je rekao, kako bi to trebalo preurediti i kako bi to trebalo da izgleda. I takođe misli, a govorili smo i o Jugoslovenskom paviljonu u Auschwitzu, da će tamo konačno biti useljena postavka, pa da mi nešto kažete o tome. O tome sam zapravo saznala najviše u razgovoru sa vama. Da pogledamo šta je rekao Ivan Ivanji, pa se vraćamo u studiju. Sad očigledno će biti. Ali zato što je neko iz inostranstva došao ovde? Pa jedna Amerikanka hrvatskog porekla, veoma energična, je došla, dobila za divno čudo dozvolu od slovenačke, hrvatske, bosanske i srpske vlade, angažovala jednog izraelskog poznatog arhitektu, bili su kod mene, zato znam te detalje, jer je ideja te, a Mađari su opremili celu tu baraku, da tako kažem, gde je Srbija dobija prvi sprat. I jedna od ideja da će na osam velikih prozora biti slike osam oživelih i oni onda pričaju, to je na raznim jezicima to. I vi ćete govoriti? Ako se to ostvari, ja još budem živ i sposoban da govorim. Tako ta dama, zaboravio sam joj ime, mi reče. To samo potvrđuje ono što smo rekli, da mi sami ne možemo ništa da se dogovorimo. Da moramo... Pa ni o čemu. Gledajte, ovde preko puta kod Topovskih šupa, ozloglašeni Mišković, mislim sad već nije ozloglašen, hoće da pravi robnu kuću. Da. Svi su protiv, da oskrnavi to mesto. A niko nije pogledao njegove planove. Čak smo diskutovali i Asić, kako ja kažem, vrhovni rabin Asija, meni veoma, veoma simpatičan čovek. Kažem, pogledajte planove. Njegov plan je da se, kad se uđe u taj kompleks, s desne strane je spomen muzej ovde poginulim žrtvama. Plan je napravio arhitekta iz Izraela. Niko tamo ne može da uđe, da se ne spotakne i bude upozoren na to. Ja kao propali učenik srednje arhitektonske škole, umem da čitam planove. Kažem, ako mi ne verujete, napravite komisiju, ali od trojice koji znaju da čitaju planove. Znači, neka jednog postavi jevrejska zajednica, drugog romska zajednica, trećeg zavod za čuvanje istorijskih spomenika i neka pregledaju, neka kažu, ne valja, odbacujemo, dobro. Sjajno radite, imamo neke primedbe, pa onda... A se kaže da, veoma interesantno je, naravno nije uradio ništa. A mislim, on ima dovoljno ugleda u prvoj jevrejskoj zajednici da može da to predloži, pa možda i da sprovede. A Romi bi sigurno prihvatili. Da, pa na neki način da se obeleži to mesto. Jer sada je to na smenu, ja sam dok sam malo bolje hodao, često prolazio, jer moj otac odande je odveden u smrt, a mama sa... Sajmišta u kamion. Sajmišta, znači duplo zainteresovan za ta mesta. Tamo je na smenu čas đubrište, čas ošišana trava, bronzana tabla nekoliko puta je ukradena, pa se postavljali ponovo. Ne znam u kom je danas stanju, ali... Ako povremeno neko se seti iz vlasti i dođu gradsko zelenilo, jer ko za to odgovara. I kakvi je naš odnos prema spomenicima iz Drugog svetskog rata? Ako čovek od 93 godine treba da govori o tome da Staro sajmište mora da bude obeleženo, da su sve tri funkcije tog mesta važne, podjednako, iako je, kaže, lično zainteresovan i da Topovske šupe izgledaju tako kako izgledaju i da niko čak neće da pogleda ni plan, pa makar tu bio tržni centar ili nešto drugo. Šta nam to govori?
Naravno, mnogo na ovom simboličnom nivou govori mnogo i pokazuje koliko su te neke vrlo važne stvari koje treba da konstituišu ovo društvo, odnosno sisteme vrednosti, zapravo u problemu. Sada je, evo ja bih se osvrnula i na ovaj deo o Starom sajmištu i o Državnom muzeju Auschwitz-Birkenau. Staro sajmište, trenutno se renovira kula u centru sajmišta. Donet je zakon na nivou Republike Srbije o memorijalnom centru Staro sajmište. Naravno, postoje različite faze u istorijatu tog prostora od 37. godine, ali ono što ga je obeležilo trajno je upravo taj period kada je taj prostor bio logor i upravo zato će to biti primaran fokus. Ono što je ključno, ja mislim, je upravo da se kroz taj prostor sagleda odgovornost ove sredine za način na koji se seća svojih suseda koji su nestali u tim danima od decembra 1941. godine do maja 1942. godine Jevrejima Beograda i Banata koji su sa prostora na sajmištu ubijeni, Jevrejkama i njihovoj deci. Dakle, to je ono što ja mislim da je ključno. Iako je u drugoj fazi to bio sabirni logor u kome je i radni logor, dovođeno stanovništvo sa prostora Nezavisne države Hrvatske, pripadnice pokreta otpora sa teritorije i pripadnici Srbije, pa čak i neke grčke partizanke i tako dalje. Sve su to važne faze u postojanju tog logora, ali ono što je ključno, ja mislim, je da mi sagledavamo kako pamtimo one koji su bili manjina i kako u današnjosti zapravo tretiramo one koji su manjina u bilo kom smislu. Živimo u vremenu tih identiteta, da kažem, pa ove sadašnje identitetske manjine. Vidjet ćemo kako će to biti završeno. Ja mislim da je jedna od ključnih elemenata konstituisanja tog memorijalnog centra i spomenik i most preko Save, Stari Savski most. Ja mislim da on kao takav mora upravo da bude ta poveznica Starog Beograda sa prostorom sajmišta, tog memorijalnog centra. Njegovim pretvaranjem u pešački i biciklistički most zapravo će se ostvariti da taj memorijalni centar bude i centar ovog grada i njegove kulture pamćenja, a ne jedna margina potpuno zaboravljena od strane ovog društva. I svi pokušaji savremenih, da kažem, vlasti u Beogradu, mislim da su veoma problematični kada aktuelni gradonačelnik čak odbija da na bilo koji način razmatra očiglednu većinu, mišljenje očigledne većine građana ovog grada da taj most ne sme biti uklonjen. E sad, što se tiče, izvinjam se, malo uzurpiram sada prostora, više će i Relja da kaže i o samom Auschwitzu. Mi, evo, već od 2011. smo na neki način uključeni u tu priču i kao što je gospodin Ivanji rekao, uključivanjem Herman fondacije koju ovde na prostorima Hrvatske vodi Mirna Herman, omogućena je ta komunikacija sa studijom Libeskind koji će se uključiti u uređenje tog prostora, tako da eto, ostaje ipak nam. Taj prostor je prazan, kako mi reče Reljić, od 90-ih, je li tako? Nema te postavke. Pa i tu Olga malo više zna nego ja, ali ja sam sve to saznao zapravo od Olge. 91. Pa jeste, rekao mi da je saznao inicijalno od vas, a posle je krenuo da juri istoričar, koliko sam shvatila, pa nije daleko stigao. Da, da, kolega iz čitave bivše Jugoslavije i moj kolega ovde iz Beograda, da. Mi smo, ja sam za celu priču saznao tako što je zapravo otac od mog prijatelja koji je dete preživele logorašice iz Auschwitza, koji me sreo u gradu u jednom trenutku i rekao mi da je to strašno, da je skandalozno da se više jugoslovenske žrtve u Auschwitzu ne vide. Pa to jeste skandalozno. Meni se tada bila upalila lampica i ja sam krenuo da istražujem tu priču. Nema Jugoslavije i nema jugoslovenskih žrtava. Saznao da je 1991. kada je počeo raspad Jugoslavije se zapravo ta poslednja postavka
izložbe koja je bila postavljena 89. jel, memorialne te izložbe u Auschwitzu, da je ona skinuta jer nije bilo države koja će zapravo da stoji iza te spomen sobe na kraju krajeva. I ja sam tako i stigao do Olge, jer su oni kao istoričari, eksperti iz Srbije, Olga i njen kolega Milan Koljanin i bilo vas je još... Radmila Radić i Sanja Petrović Todosijević. Tako je. To je bio srpski tim koji je učestvovao zapravo u tom dogovoru svih šest bivših jugoslovenskih republika. Nije problem bio srpski tim, nego dogovor svih timova, koliko sam ja shvatila. Pa ja mislim da ste se vi dogovorili o samom izgledu. Eto, gotov je scenarijo i potpisani su i ti sporazumi međudržavne saradnje. To je jako dug proces u koji je uključeno svih šest nekadašnjih republika, institucija Državnog muzeja Auschwitz-Birkenau. Tako da, nažalost, zaista traje predugo, ali na dobrom smo putu. Da čujemo na kraju jednu poruku Ivana Ivanjića o tome da život treba živeti šta god da vam servira, o čemu svedoči njegov bogat život i karijera, pa i to da još uvek radi u 93. godini, ali je opomena da se zlo može ponoviti ako se ljudi ne dozovu pameti. Ponovit će se. Sigurno, ako ne izmene ljude, pa budu roboti da vladali svetom, ako budu dobro programirani, što je isto upitno. Gledajte, što se tiče nas, svedoka vremena, preživelih, ima 60-ak preživelih u Buchenwaldu. Samo iz Buchenwalda, što najbolje znam. Delimo se na dve grupe. Jedna ogromna koja kuka. Jao, što je bilo strašno. Zato se dobija Nobelova nagrada. Bilo da je Eli Wiesel, bilo da je Kerces. Ima jedna grupa koja se zavetlava na račun toga. Pomenuti je SL, Jorge Semprun. Pa šta? Pa ostali smo živi, vidim čude. Idemo dalje. Šta ćemo sa životom? Ozbiljno vam kažem, ja spadam u te. Ne kukati, šta će kupnja važno? Ko ima koristi od toga? Šlagvort na ovo što je gospodin Vinji rekao. A to je deo intervjua koji sam ja napravio sa Olegom Mandićem, koji je bio poslednji logoraš koji je zatvorio vrata Auschwitza. Dakle, Oleg je tamo bio sa svojom bakom i sa majkom i čak postoji i taj snimak. Dakle, oni su snimljeni u onom čujnom filmu sovjetskom o oslobođenju Auschwitza, gde Oleg Mandić u svojoj 86. godini, u tom trenutku kada sam ga snimao, izgovara sjajnu rečenicu, kaže: meni se sve najgore u životu desilo do 10. godine. Posle toga mi je život bio valcer. Hvala vam na učešću u ovoj emisiji. Hvala vam što ste nas pozvali. Evo ovako, na kraju da kažemo da je Voltaire rekao: ako ne osudite zlo, postajete saučesnici u njemu. Dajte malo da razmislimo o toj rečenici i do neke nove priče u priči naredne nedelje. Do tada budite uz Insider televiziju. Prijetno večer.